Nije važno da li ste uzgojili salatu ili ste je kupili u marketu. Sve nas jednako nervira vrlo kratak rok trajanja salate nakon kupovine ili nakon berbe. Ono što mi je oduvek smetalo u baštovanstvu je kratak rok salata. Čim je uberete, ona se vrlo brzo osuši i kao takva je neupotrebljiva. Ovaj problem najčešće imaju vikend baštovani zato što ne mogu da transportuju salate iz svoje bašte do lokacije na kojoj žive. Zato sam pronašla rešenje za sebe i za vas. Rešenje mogu da podelim na dva dela. Prvo, tehnika spremanja salate u frižider, a drugo, pravilan izbor sorti. Što se pravilnog izbora sorti tiče, uvek sejem dve vrste sorti. Sorte koje su odmah za upotrebu i one stone sorte koje dobro podnose transport. Zato je važno, ako ste vikend baštovan, da imate dve vrste sorti u svojoj bašti. Pod tim mislim da izaberete makar jednu sortu koja pripada grupi stonih sorti. To su sorte koje dobro podnose transport i da izaberete onoliko koliko želite onih sorti koje možete odmah ili morate odmah da potrošite. Takve sorte imaju skraćeni rok trajanja. U bašti imam samo dve stone sorte. Te sorte berem onda kada negde putujem i nosim hranu sa sobom ili ako želim nekom da ih poklonim. Sve ostale sorte nisu stone i odmah nakon berbe moraju da se upotrebe. Postoji tehnika čuvanja salata, ali ukoliko ne znate tu tehniku, sve ostale sorte traju možda do 3-4 sata, eventualno dan ako ste ih na pravi način skladištili. Buket koji držim u ruci predstavlja sorte koje ne mogu dugo da stoje. Ukoliko imam berbu u bašti, recimo sada berem grašak, salate ovakvog tipa berem poslednje, zato što ako stoje u korpi pola sata na suncu, one već propadaju. I to je nešto što mi se uopšte nije dopalo. Prva tehnika je da salate berem poslednje. Dakle, kada napunim korpu, poslednje berem salate, a druga tehnika jeste poseban način skladištenja salata. Ali zato postoje stone sorte koje mogu same po sebi dugo da stoje u frižideru. I ove sorte svima savetujem, naročito vikend baštovanima. U pitanju su kanasta i iceberg. U pitanju su sorte koje zaista same po sebi ovako hrskave mogu duže da stoje u frižideru. Ako ih pripremite posebnom tehnikom, možete i do 6 nedelja da ih čuvate u frižideru. Iceberg je jesenja salata. Ona uopšte ne uspeva dobro u letnjem periodu ili u zimskom periodu. Testirala sam je na sve moguće načine, ali ja nekako uspevam da je uzgojim tako što je sakrijem dobro. Kao što vidite, ovde je grašak sa jedne strane, kupus sa druge strane, ovde se nalazi suncokret, tako da sada kada počne malo jače sunce, ona je tek sada počela da se glaviči, imaće idealne uslove, a to je hlad. Ovoj salati treba hlad i pripada upravo kulturama koje idealno uspevaju u hladu. Kanasta ima ovaj blagi smeđi preliv koji vrlo često dok perete salatu daje utisak kao da je salata trula, zapravo sve je to jestivo, vrlo se jednostavno uzgaja i kao što možete da vidite ima vrlo hrskave listove. Takvi listovi mogu dugo da stoje u frižideru. Prvi korak do produženog roka trajanja salata jeste pravilan izbor sorti, ali drugi korak jeste tehnika skladištenja salata. Da li ste salate do sada čuvali ovako u glavici? To vam je pogrešno. Da biste produžili rok trajanja salati, morate da je odvojite na listove. Prvi korak jeste dobro je oprati. Salate iz biouzgoja nisu nabildovane veštačkim mineralima i zato je njihov rok još kraći od onih koji kupujete u marketu. Da biste produžili rok trajanja salati, potrebno je da obratite pažnju na dva faktora, a to je da salata bude čista, zato što je jedan od uzroka kvarenja salata mikroorganizmi i da salata bude suva, zato što je drugi uzrok vlaga. Sada ću vam pokazati tehniku koja će produžiti rok trajanja bilo koje salate. Nije bitno da li je stona sorta ili ona sorta koja ne može dugo da stoji. Ukoliko je uskladištite na ovaj način, možete i nedelju dana da produžite njen rok trajanja. Zapravo je važno da obavite prvi korak. Dobro operite salatu i odvojite je ovako na listove. Svi listovi su dobro oprani i odvojeni. Birate samo one listove koji nisu oštećeni. Kada sam iceberg salatu na ovaj način uskladištila, 6 nedelja sam produžila njen rok trajanja.
Kao što ste vidjeli, listovi salate su u vodi, puna činija vode, umočeni listovi i sada ću u tu vodu da stavim malo jabukovog sirćeta. Tu vam treba jedna rakijska čaša, ja ću otprilike to da stavim, da pomešam i da ostavim 5 minuta da odstoji salata. Nakon toga izvlačimo listove i skladištimo ih. Uloga jabukovog sirćeta jeste da radi jednu vrstu dezinfekcije. Sada vam je potrebna plastična posuda koja ima poklopac, možete i staklenu, jer poklopac mora dobro da dihtuje i trebaju vam salvete ili ubrusi. Sada ćete da izvlačite jedan po jedan list salate, u posudu da stavite salvetu ili ubrus, to je prvi red, i da svaki list poređate u posudu, i to na ubrus. Evo vidite kako to ja radim. Ubrus služi da upija vlagu. Vidite kako sam postavila prvi sloj. Nakon toga ide ponovo salveta. Vlaga je ona koja doprinosi kvarenju salata, tako da ćemo mi to sada da sprečimo. Nakon toga ide ponovo sloj salata. Razvajate listove dobro i ubrus ili salveta, sve dok ne napunite kutiju i na kraju ponovo stavite salvetu. Salveta ostaje na kraju. Napunila sam kutiju, stavila sam poslednji sloj. U pitanju je salveta. Sada ću da stavim preko poklopac. Ovo treba baš dobro da bude zatvoreno. Ide u frižider i ova salata može zaista dugo da stoji. Ako vam se čini da je ovo puno posla, moram da vas podsjetim da je ova salata u kutiji sada potpuno spremna za upotrebu. Oprana, čista, izrezana, suva. Samo treba da je začinite i jedete. I evo nas sada nedelju dana kasnije da vam pokažem kakve sam rezultate dobila. Ja sam u ove 2 kutije spakovala 10 glavica salate. Transport ovih kutija mi je vrlo jednostavan i sada zaista ne bacam salate iz bašte, iako mi njih faktički recikliramo u permamodelima, ali zaista je važno da svoje proizvode i jedemo. Kada otvorim kutiju, salate su i dalje hrskave. Ovi listovi su inače bili prilično suvi, zato što je ovo puterica dugo je stajala u korpi, ali kao što vidite sada, listovi su baš hrskavi. Time što je stajala u vodi pola sata i u sirćetu, dakle to je ona mešavina koju sam vam pokazala, ona se revitalizovala i ove salvete, osim što upijaju višak vlage, i drže vlagu koja je neophodna da bi salata ostala u ovako vitalnom i svežem stanju dugo. Dakle, rezultati puterice nakon nedelju dana. A ono što je najbolje od svega, transport salata. Transport salata mi je uvek bio problem, zato što moram da obezbedim veliku korpu da bih svaku glavicu salate stavila u tu korpu. I na taj način zauzmu puno mesta i u autu. Ovo je 10 glavica salata na jednom mestu i staje mi bukvalno u ranac. Ova metoda mi pomaže da uskladištim salate koje su čuvari mesta glavnim kulturama. S jedne i sa druge strane nalaze se salate koje su posađene između paprika sa ove strane i između mrkve sa druge strane. I sada je vreme da te salate sklanjam. Ja ne želim da bacam ili kompostiram te salate, želim da ih jedem, zato su i posađene. Na taj način koristim ovu tehniku i salate mogu da iskoristim u dužem vremenskom periodu. Ovakav način čuvanja salata ima veliku prednost za nas baštovane. U jednoj fazi vegetacije salate počinju da cvetaju. Čim se ugreje permamodel ili zemlja i visoke su temperature, većina sorti ne može da podnese visoke temperature i cveta. Takva salata je gorka i ako ne volite gorku hranu, ne možete je jesti. Ali ova salata je upotrebljiva za pripremu kozmetike. U pitanju je losion za lice od salata. Upravo zbog toga kidam sve ove listove procvetale salate, skladištim na isti način kao što skladištim salatu za jelo. Dakle, isti princip sa salvetama i izvlačim onoliko listova koliko mi je potrebno da napravim sveži losion. Losion se vrlo jednostavno priprema. Treba vam 10 ovakvih listova, 200 ml vode, iseckate listove, stavite u blender. Kada odstoji nekih 15 minuta, procedite
i negujete svoje lice. Iako u ovom trenutku berem većinu salate iz bašte, ostaće one dve sorte sa početka epizode. U pitanju su kanasta i iceberg. U pitanju su sorte koje zaista i u bašti mogu duže da ostanu, a da ne procvetaju. Ujedno vas podsjećam da postavite majski rasadnik. Majski rasadnik u sebi ima salatu atrakciju ili kraljicu leta. To su salate koje podnose plus 40. Spremamo se za kontinuiranu berbu salata, tako se i postavite. Dakle, postavite svoj majski rasadnik da biste mogli da imate kontinuiranu berbu ne samo salata, već cvekle, blitve, kupusarica, praziluka. Ovo je atrakcija, puterica koja podnosi visoke temperature do plus 40 i ona zaista podsjeća na onu Nansen salatu koja podnosi i do minus 15. Razlika je u tome što ova puterica ima onako puteraste, skroz nežne letnje listove, za razliku od Nansen koji ima onako tvrde i debele listove, tako da po tome možete da razlikujete letnje i zimske salate. Inače, pitanje koje mi se postavlja u učionici kada sejemo radiče, endivije, cikorije. Prvo želim da vam pokažem ko je moj izbor za ovu sezonu. Ovo su radiči koje ću ja posejati i samo da vas upozorim, ako prvi put sejete radiči i endivije, u pitanju su gorke salate. Dakle, njihova lepota je praćena gorčinom. Ja ih sejem pre svega zbog lepote, jer ovo je prizor koji želim da imam u zimskoj bašti. U pitanju su kulture koje mogu da podnosi minus 20 i upravo na tom minusu dobijaju svoje boje, ali njihova gorčina će se izgubiti kod termičke obrade. Za njih je još uvek rano zato što vrlo brzo procvetaju na visokim temperaturama, ali nemojte da promašite datum. Rotkvalent postavljamo od 15. jula i tada sejemo sve endivije i radiče.